Deste bre, sinovi moji moćni rangeri, dobrodošli u epizodu broja 18 Minecraft Survival. Kao što znate, protekla epizoda i nije bila baš nešto sjajna. Naime, imao sam nekih tehničkih problema, tako da nisam snimio kako sam uhvatio i osedlao konja, ali nemojte mi zameriti. Za ovu epizodu sam ranije planirao da uhvatimo još jednog konja pa da napravimo male konjiće, međutim, to je bilo lakše reći nego uraditi. Tako da, za sada odustajemo od te ideje. Kad naletimo na konja, onda ćemo da nastavimo sa tim delom. U prethodnim epizodama sam pričao o tome da bi bilo lepo da se odselimo, odnosno da promenimo lokaciju na kojoj se nalazimo. Međutim, i o tome sam razmislio. Učitao sam isto ovu mapu u creative modu, šetao se malo okolo i nema tu sad baš neke razlike, a i ovo nek bude serijal broj 1 što se tiče survivala, tako da ćemo u nekom narednom serijalu verovatno da budemo na drugoj lokaciji. Što se tiče današnje epizode, pošto vidite da ova naša mala kućica polako počinje da se puni, ja sam ovde dodao još malo ovih bookshelfova da bi nam enchantment table radio, da kažemo, bolje. Sad vidite da sa svih strana imamo ovu animaciju kako upija znanje. Također znate da smo ovaj podrumčić napravili, međutim, ovde sad već postaje malo prostora i zbog ovih čestova i svega ovoga, pa sam ja u to ime uzeo sva ona drva iz česta, napravio njih daske, tako da u današnjoj epizodi ja planiram da mi našu kućicu proširimo. Znači, trebaju nam i merdevine jedne, da uzmemo, pošto sistem gradnje krećemo iznutra i sad da vidimo prvo, da li, sad je pitanje, da li raditi stepenice do gore ili raditi samo merdevine. Da ste vi malo aktivniji na komentarima, verovatno bi drugačije bilo, međutim, kad bi radio merdevine, imao bi ovako da imam. Kad bi krenulo da odi jedan blok, znači 1, 2, 3, 4, znači moraju 4 bloka unazad idem, što znači da bi morao da rušim ovu ovde sobicu i to ćemo da uradimo. Znači, nemamo dovoljno prostora ovde, čekaj. Hoćemo sve ovde da ubacimo. Samo privremeno da prebacim marmore, pa ćemo da vratimo. Znači, ovu našu malu sobicu ćemo da srušimo i koliko armora imamo, čovječe, nismo ni jedan stavili na konja. Ček čas da mu stavimo jedan armor, a šta mislite? Ajmo časkom da mu ljostem armor, da bude kao onaj tigar iz He-Mana, samo što je konj, ali nema veze. Evo, dijamantski, ajde stavit ću ti dijamantski armor, iako baš nisi zaslužio, ali nema veze. Evo ga, baš i lep, baš si mi sladak. Okej. Okay. Znači, mi ćemo sada ovu našu golemu kuću da podignemo gore. A i mogli bi malo da uzmemo da je sredimo, recimo da promenimo ove zidove i to sve. Uglavnom, ček da prebacimo sad ove armore što su nam bili tamo. Ok, idemo sad da posečemo ove čestove. To je da ih pocepamo i ove krevet će da pocepamo. Armore, armore, armore i tebe će da skinemo odatle, ali o tom potom, uglavnom. Znači, krećemo ovako. Prvo rušimo ovaj zid ovde, ovaj zid nam više ne treba, niti ova vrata ovde. Mislim da imamo dovoljno vremena. Tako da vidimo sad prvo, stepenice pravimo od ovog drveta, zato što mi se ovo drvo mnogo više sviđa. Ovako ćemo ide. Ok, ljudi moji, da vidimo. Znači, ovde će biti stepenice za ulaz u novu kuću. Ovo ćemo isto, naravno, roknemo. Ajde bre, što nećeš da se cepaš? Odlično, evo ga. To ćemo isto da prebacimo ovde. Znači, prebacujemo to sve tu. Evo, napunili smo ove čest, ljudi moji. Moramo da... Ajde, napravimo privremeni čest. Jedan privremeni čest... Imamo ovaj ovde čest. Ljoknut ćemo tu pa ćemo da izvadimo posle sve što nam ne treba. Luk i strela nam ne trebaju.
Dobro, nema veze, idemo. Možda radimo, koliko toliko. Možemo da radimo, znači idemo ovako ljudi. Prvo ćemo da počnemo tako što ćemo ovde da napravimo stepenice. Znači stepenica će da kreću odavde, ovako. Znači pravimo prvo stepenice. Koliko stepenice budu išle gore, toliko ćemo mi posle da skidamo. Znači ovo mora se skine ovde, idemo dalje. Ako nas, ne daj Bože, uvati mrak, ništa strašno. Mislim da nam to neće biti problem, jel te? Znači sad su merdevine stigle do ovde, e, idemo još gore. U stvari sad bi mogli da ih zalomimo malo. Pita je Boga, ljudi moji, kako će ovdje izađe, ali nema veze. Zezamo se. Glowstone, gde je glowstone? Sam ga pokupio, valjde. Znači ovako da idu. Ovako će da idu. Pa ćemo da imamo sad gde nam je ovo drveta, nemamo, nema veze. Imamo dark oak. Ovako će da idu. Pa će da idu stepenice onda ovde. Ovako. Stepenice, dođite, juhu. Ok, znači idemo 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ovo ćemo posle sve mi lepo da sredimo. Znači 1, 2, 3. I to je to što se tiče ovog levela. Znači ovde će nam budu stepenice. Naravno, automatski. Opa, izvinjavam se. Naravno, automatski ovo ovde sve cepamo. Znači ovo nam sad druži kućicu našu malu. Ok. Okej, okej, znači cepamo sve ovo. Nećeš ti više tu nama da stojiš. Znači mi ćemo sad našu kućicu ovde lepo da pravimo. Da, da, ovo mi nije onaj efficiency što sam imao, nema veze. Uglavnom, da, ne bi mnogo dangu bili. Idemo sad ovako. Dobro, ovde ćemo takođe ovo morati da ljosnemo, zato što nam više nije zanimljivo i umesto toga moramo da ljosnemo zid. Hvala Bogu imamo dovoljno ovoga. Znači to ćemo do dole da kopamo zid, ljudi moji. Će morati da bude dovoljno visok, ok, ovo ovde možda ostane isto, ali ćemo mi to da daj nam još. Sad vidite zašto smo onda, odnosno nomad, bili toliko vredni. Ok, dobro, e sad, znači ovaj jedan deo smo zagradili, što je ok, sad rušimo ovaj ovde krov ovako. Rušimo krov, više nam nije potreban, zato što će umjesto tog krova da ide red zida. Ide red zida. Taj tu zid ćemo ostaviti da bude kameni, znači ostavit ćemo da bude kameni zid. Odnosno to je ovaj ovde zid. Opa! Evo ljudi moji, pali smo, nema veze. Penjamo se nazad. Znači, u stvari, ovaj ovde zid, ovo ljosnemo, rušimo i tu stavljamo, znači, samo osnovu za kuću, da znamo kuda ćemo da se vodimo i proširit ćemo kuću, ljudi moji. Znači, ovo ćemo ovde da iskopamo, odnosno da srušimo i tu će da bude isto osnova za kuću. Nadam se da nećemo da imamo nešto mnogo neprijatnosti sa ovim švajserima, ali do duše ne. Znači, to je tu, to je taj zidić od kućice naše, što će tu da bude. I ipak ćemo ovde za sad stavimo drvo, posle ćemo to da menjamo ako nam bude bilo potrebno. Ok, e sad, ovaj ovde deo isto mora da se ljosne. Znači tu isto mora da ide drvo, zato što jel te nećemo da se sad zezamo sa glupostima. Znači dajte još drveta vamo nama, da mi ovo potrošimo. Ok,
Okej, dobro, to je sad penjanje već na tavanicu, što je odlično i okej. E sada, da bismo se zaštitili, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ajde ovako ćemo mi to da uradimo. Znači, dobro je. Dva, tri. Ovako. Da vidimo koja će to da bude visina da nam odgovara. Znači, za sada samo zidamo. Evo vidite kako se to brzo troši. Kako se to brzo troši i kako jedna obična dogradnja kućice može da ispadne ovaj veliki posao. Mada i nije. Ok, ovo ću da ostavim ovde za svaki slučaj da vidim gde mi je ovo. Ok. Idemo sad. Nastavljamo dalje sa zidanjem. Nigde ni traga od ovih dinosaurusa, jel te? Ne diraju nas, odlično. E, ovo je bitno. Znači sad samo paukovi mogu da nam uđu ovde. Oni nisu toliko strašni. Pa neki izvole. Zašto se sad ovo zapalilo se ovo? Zato što garant dole kamin. Jeste, kamin nam je napravio shit. Što znači da moramo kamin da premestimo negde, ok. To nam i nije neki problem. To nam i nije neki problem, premestit ćemo kamin. Da nam se kućica ne bi zapalila, u stvari ne moramo da ga premestimo, možemo samo malo da promenimo ovo što je oko kamina. Idemo. Ok. Sad smo, znači, napravili finu stvar. Odnosno, podigli smo, da kažemo, krov. Nemamo neki izbor što se tiče drveta, pa i nema veze, to ćemo o tom potom da radimo. I nije, samo da vidimo ovde dokle smo, da ovde smo pravili odavde, što nije lepo, zato ćemo to da iscepamo. Ok, ok, sinovi moji, da, ok, sad možemo da siđemo dole ovde i da nastavimo dalje sa pokrivanjem naše nove prostorije. Imat ćemo, ja mislim, taman dovoljno da je završimo. Taman dovoljno. Gde mi je baklice? Daj da ljoknem neku baklicu. Da ne budemo baš, što se kaže, toliki slepci. Ovo je greška. I ovo da je greška. Nema veze. Posle ćemo mi da dodamo prozore. I tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, sad ćemo da imamo koliko god stignemo da uradimo. Biće dobro. Samo da ja sad vidim. Ovaj. Da, već 13 minuta snimamo. Nek odradimo ovu epizodu, bar da pokrijemo, pa ćemo posle da nastavimo dalje. Znači, nadograđujemo našu kućicu. Definitivno, za sada nema selidbe. Kažem, očekivao sam da se malo više uključite u komentare. Međutim, nije toga bilo ništa. Tako da, ostajemo gde smo. Znači, u staroj kućici. Samo ćemo malo da je nadogradimo. Kad budemo imali druge vrste drveta u blizini, onda ćemo i to malo da promenimo. Ali dobro, ni ovo nije strašno toliko. Možda je malo tamnije, ali to ćemo, kako vreme bude odmicalo, da sređujemo. Ok. Naravno, to je za sad ovako. I ne izgleda to toliko loše. Znači, nadogradili smo sprat naše kućice.
I tuče, čak i ovo ćemo morati da bi ovo izgledalo lepo. I ovo ćemo da zamenimo sa ovim običnim. Okej. Ajde i ovo da sredimo malo, da to izgleda lepše. Da to bude malcko lepše. Jel te? Ne mora sve da bude baš, ali dobro. Koliko toliko. Ovde ćemo, isto ćemo posle, možda nađemo neki tepih. Pa da prekrijemo, uglavnom. Znači, idemo dalje. A sviđa mi se ovo, na brzinu smo napravili i lepo ispalo. Lepo ispalo, sviđa mi se ovo. E sad samo da vidimo ove baklice, ćemo da stavimo ovako. Dve ovde baklice. Pa jednu baklicu ovde, ovu ćemo da ljosnemo. Ti da nećeš biti tu, mala moja. Ti ćeš biti ovde. Znači, dve baklje ovde, dve ovde. Jednu ćemo da stavimo ovde, da bude simetrično. Jednu ovde. Tako, to je za sad to. I vidjet ćemo, tu ćemo sad pravimo neke pregradne zidove. Vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Uglavnom, za sad je to tako. Ovo je onaj stari zid. Mislim da njega možda ljosnemo. Mislim da nam ne treba. A ovde ono staro što je ostalo, pa tu, šta znam, tu možemo da ljosnemo još koju stepenicu. Znači, to ćemo mi sve napravimo da bude stepenište. Mi je ostalo im. Odlično. Znači, ovako. Ok, tu nam je sad naše stepenište. Ovo nam isto nije potrebno. Tu nam ne treba. Ovo nećemo da diramo, naravno. Da imamo, ostao mi je glowstone, pa dobro. Ostao mi je glowstone. Tako da će to biti to. E sad, kad bude svanulo, onda ćemo da izađemo. Idemo samo da li je svanulo. Nije svanulo, nema veze. Pa dobro, bit će ovo lepo kad se uradi staklo. Idemo, gde su nam stakle, jesi ispakli, jeste odlično. Imamo stakle koliko hoćemo. Ok, dobro, znači, da vidimo. Ok, sinovi moji. Što se tiče epizode broj 18, to bi bilo to. Znači, nadogradili smo našu kućicu. U epizodi broj 19 nastavljamo dalje. Vidit ćemo da li ćemo tu gore da pravimo neke sobice. Ili ćemo nešto drugo da radimo. Uglavnom, postavljamo prozore i dalje nastavljamo sa sređivanjem kuće. Možda enchantment table prebacimo ovde gore. Vidit ćemo sve u svemu. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se svidelo, molim vas, lajkujte, pišite komentare ukoliko želite da radimo tutoriale o nečemu što za sad nije pokriveno. I to bi bilo to, ljudi moji, vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!